interesantna je ta nova ideja da je informacija starija od materije, jer informacija je nešto drugo, ona nije materija. U trenutku smrti vaš hemijski i fizički sastav je potpuno isti. Ništa se nije promenilo u trenutku pre i posle. Sem što nema više koordinacije među raznim sistemima u telu. Gospodine Zečeviću, vi ste beogradski đak, diplomirali ste na elektrotehničkom fakultetu, magistrirali i doktorirali u Americi, danas ste profesor na Univerzitetu Santa Clara, gde ste u Kaliforniji, gde ste i prodekan za postdiplomske studije. Kako ste znanje poneli u Ameriku? Pa, pre svega sam poneo neku vrstu interesovanja, širokog interesovanja, i to je dobrim delom posledica klasične gimnazije, mislim, mi smo slične generacije i vi to pamtite, gde se cenilo da se zna puno toga, ne samo jedna stvar, a sa fakulteta bih rekao da sam pre svega povukao znanje matematike, jer kad znate matematiku, sve drugo možete da naučite. A u mom poslu se stvari menjaju svakih 5 godina. Tako da, to vam je kao kad znate azbuku i možete da čitate knjige. Tako da, matematika je bila vrlo jaka kod nas u to vreme. Nadam se da i danas. Santa Clara je najstariji univerzitet u Kaliforniji, Silicijumskoj dolini, kako se to kaže, meki za razvoj nauke. To je inače i jezuitski univerzitet. Koja je to bitna karakteristika koja taj univerzitet razlikuje od, recimo, beogradskog? Pa jezuitski univerzitet, u stvari jezuitski red i njihova filozofija je proizvod renesanse. Oni su tada nastali kao red i njihovo obrazovanje reflektuje to. Znači, šta god da studirate, vi morate nekih 25% kurseva da uzmete iz opšteg obrazovanja. Ne možete biti inženjer ako niste uzeli 3 kursa iz književnosti i nekoliko iz religije i filozofije i specifično iz etike i tako dalje. Tako da veruju i danas, ja mislim da su oni poslednji koji to rade, koji veruju u široko obrazovanje i smatraju da je to a priori dobro. Ja se slažem. Kada se zatvore korice vaše knjige Istina, lepota i granice znanja, Put od nauke do religije, prva misao koja se javi, verujem ne samo kod mene, je da ovaj svet nije onakav kakav mislimo da jeste, ili kako vi to kažete, naše shvatanje stvarnosti, fizičke stvarnosti, treba da pretrpi strategiju šoka i strahopoštovanja. Zbog čega strahopoštovanja? Pa, kad pogledate kakav je svet danas i do koje mere je složena i iz čega je nastao, nemoguće je ostati indiferentan. Zakoni prirode su namešteni tako da iz svega toga proizađe neka inteligencija kao što smo mi. I morate se pitati zašto je to tako i kako je moguće da se sve to tako uklopilo, da to tako radi bez ikakve prinude i prisile, da su zakoni prirode jednostavno namešteni tako da kompleksnost neprekidno raste. Jer kad koristite reč evolucija, obično se smatra da se radi o nastanku života. U stvari, evolucija počinje od velikog praska i od tih čestica koje su išle svaka na svoju stranu, do složenijih formi materije i još složenijih, pa onda i život i ko zna gde će ići dalje. Ali zašto je to tako? To je za mene fascinantno pitanje i to uliva strahopoštovanje. Mislim da svaka religija sveta kaže istu stvar. Postoji jedna misterija koja nam nikad neće biti sasvim jasna iz koje to proizilazi. Ako govorimo o 9 prostornih dimenzija, to je hipotetički, naravno, od kojih 6 nikada nećemo detektovati, da li to znači da je ljudska logika ograničena da shvati univerzum? Nema nikakve sumnje. Mi znamo, neke od tih granica čak i znamo. Ali čitao sam negde kako su jedan filozof je pričao i ja mislim da je bio potpuno u pravu da postoji samo ljudska matematika, ne postoji apsolutna matematika. Ona reflektuje ono što smo mi u stanju da zamislimo i što je ljudski mozak u stanju da procesira.
a sigurno je da ima nešto dalje od toga. Nije svemir tu da bi ga mi razumeli. I mi razumemo koliko razumemo i to je jako puno i u stvari neočekivano puno, ali sigurno ima stvari koje nikad nećemo znati. A to vam kaže i sama fizika, pa i matematika. Ima Gödelova teorema koja vam upravo to govori. Da krenemo od stvaranja sveta, to je misterija koju naučnici ni do danas nisu rešili, mada je pred nama jedna validna teorija. Svet je stvoren u velikom prasku, ali zašto je stvoren baš ovaj svet? Hawking na jednom mestu piše da je brzina ekspanzije u prvoj sekundi posle velikog praska bila sporija za 1 od 100.000 miliona, došlo bi do kolapsa univerzuma i obratno. Zašto je stvoren baš ovaj svet? To niko ne može da vam odgovori. To eventualno teolozi mogu da vam pričaju nešto o tome, ali sasvim sigurno ne naučnici, zato što bi u stvari ceo svet je kao na oštrici brijača. Kad bi bilo malo više ili malo manje, ne bi bilo ničega što mi znamo. I moralo je sve da se složi jako precizno. To je jedan od argumenta koji koriste teolozi za neku vrstu inteligentnog dizajna, što kažu. U stvari je pitanje zašto su zakoni takvi kakvi jesu. Jer zaista ne mora tako da bude, ali kad tako ne bi bilo, ne bi bilo ni nas, ni čak ni mnogo prostijih formi materije. Da li su zakoni koje danas poznajemo bili važeći pre velikog praska? Nema pre velikog praska, tad počinje i vreme. Taj koncept, tad je nastao prostor vreme, znači koncept vremena uopšte. I pitanje je šta to znači, jer ako biste se kretali brzinom svetlosti, vreme bi stalo. Šta to znači? Mislim, da li je vreme parametar koji samo nama koristi da procesiramo događaje ili je vreme neka kategorija koja je proizašla iz velikog praska ili ni jedno ni drugo, ali sasvim sigurno po sadašnjim teorijama nema smisla pitati šta je bilo pre velikog praska. Šta god je bilo, ne spada u naše kategorije, mislim, kao što je vreme i prostor. Od Plankovog vremena postoje prostor i vreme, oni su jedno i to nas najviše zbunjuje. Prošlost ne postoji, to je memorija, sećanje. Ne postoji budućnost, to je anticipacija događaja. Samo postoji sadašnjost, to je percepcija stvarnosti. Ali kako to da su jedno prostor i vreme? Pa to što ste sad rekli, to je rekao Sveti Augustin još u četvrtom veku, kako postoji samo sadašnji trenutak. I to vam kažu i svi mistici, svih tradicija, više manje. A zašto mi tako... To možete kod Kanta da nađete, te kategorije koje nam služe da procesiramo informacije o stvarnosti. Vreme i prostor su vrlo zgodne za to, praktične su, pomažu nam. A do koje mere to reflektuje pravu prirodu stvarnosti, to je veliko pitanje. Fizika nije intuitivna već zadnjih 100 godina. Mislim, Njutnova mehanika je bila intuitivna, ali ona prevaziđena. I dalje je učimo u školama zato što je lako prihvatiti, a kvantnu mehaniku nije, ali ili teoriju relativnosti. Tako za nas su vreme i prostor odvojene stvari, zato što i ljudski mozak ih procesira u različitim hemisferama. Ali da li je to objektivno ili samo stvar kako smo evoluirali, to je potpuno drugo pitanje. Prostor i vreme su pre Plankovog vremena bili sabijeni u jednu česticu veličine vrha čiode. Odakle ta čestica? Niko to ne zna. I ne bih rekao česticu, to se zove singularitet. Kada imate konačnu masu sabijenu na beskonačno malu zapreminu, onda gustina ispadne beskonačno velika. I iz tog singulariteta je proizašlo sve što mi danas znamo. I toga imate i u centru crne rupe. Smatra se da ti isti singulariteti postoje. I niko ne zna šta to znači. Smatra se da tu vreme i prostor onakve kakve ih znamo prestaju da postoje. Ali niko ne može da vidi šta je u crnoj rupi, tako da uglavnom sve što znamo, znamo iz matematike i teorije. A šta se nalazi iza crnih rupa? I to ne znam. Mnogo me pitate. To su sve stvari, to su sve granice ljudskog znanja. A ne možemo videti ni teorijski šta je u crnoj rupi, pošto iz nje ne može da izađe ni svetlost, a prema tome nikakva informacija. Imamo samo Einsteinove načine koje nam dozvoljavaju da nagađamo šta je unutra.
Ima jedan zanimljiv primer, mislim da je u vašoj knjizi, kada bismo čoveka stavili u kosmički brod koji bi se kretao brzinom svetlosti 300.000 km u sekundi, ovo je naravno hipotetički, on bi izgubio osjećaj za prostor i vreme i bio bi u večnosti. Šta je to večnost? Ovdje će biti mnogo pitanja sa šta je, zašto. Pa, večnost, mislim. Rekao bi pre da je u nekom... Prvo, to je nemoguće, zato što bi naša masa bila beskonačno velika prema tome. Poenta je da takav sistem postoji i da u njemu vreme stoji. I sve ono što mi koristimo kao preduslov za kauzalnost, znači pre i posle, nema smisla. Jer mi gledamo uzročno-posledične veze po tome šta je prethodilo nečem drugom. U nekom koordinatnom sistemu gde vreme ne teče, to nema smisla. Šta bi to značilo, mislim... O tome vam govore, opet svi mistici govore o nekim iskustvima gde vreme stane. Ja to nisam imao, pa ne mogu da vam kažem kako to izgleda, ali se vrlo lepo uklapa u to što govori Einsteinova teorija relativnosti, kako bi to moglo da izgleda. Ne mogu ništa pametnije da vam kažem od toga, ali vrlo je lako izvesti. To su dve načine i vrlo se lepo može pokazati da vreme... Promena vremena teži nuli kad se približavate brzini svetlosti i to je to. I to je večnost ili vreme stane? Da, ali večnost, to su opet termini koji nisu precizni. Šta to znači? Večnost, za mene to znači jednostavno koncept vremena, kako ga mi znamo, nema više tu istu konotaciju. I to je neko potpuno drugo iskustvo kad bismo mogli uopšte da ga imamo, što... Po svojoj prilici nije slučaj. Kako naučnici definišu beskonačnost i kako znamo da je nešto beskonačno? Matematika za koju mnogi misle da je i govore da je egzaktna nauka je zapravo najviše apstraktna nauka jer barata sa iracionalnim brojevima i sa beskonačnošću. U matematici to može lepo da se definiše ako ništa drugo. I to je u stvari po meni jedno od najvećih dostignuća moderne matematike. To je Georg Cantor još u 19. veku je pretpostavio da beskonačnost nije nešto što je samo neki konačni cilj koji ne može se dostigne, nego da je nešto s čime može da se barata. I onda je uveo stvari kao sabiranje beskonačnih veličina, razlike između beskonačnih veličina. Čitavu algebru je uveo i to može da se definiše. To je za mene u stvari jedno od najvećih dostignuća ljudskog uma. Jer mi nemamo nikakvo iskustvo koje je beskonačno, ali možemo pričamo o tome i to vrlo suvislo. I to je vrhunska abstrakcija po meni. Mislim, to me fascinira jer taj koncept ima i estetsku konotaciju, ne samo matematičku. Pa kad pogledate sve velike verske tradicije vam stalno implicitno govore da smo mi konačni, a da stvarnost ima neku drugu suštinu koja bi se možda mogla identifikovati sa beskonačnošću. I to je važno za teologije, zato što oni pričaju o nekim stvarima koje potpuno prevazilaze naše iskustva i koriste jezik konačnog iskustva da bi govorili o beskonačnom. I to sa smislom. Tako da može donekle da se preslike. To su te analogije koje nam pomažu da shvatimo, ili bar da predstavimo sebi neke stvari o kojima nemamo nikakvog iskustva. Da, mada iz iskustva konačno govoriti o beskonačnom jeste vrlo teško i teško je shvatiti to. Svakako. Mislim, zato tu služi matematika vrlo zgodno jer vam daje opet te analogije. Ima jedan čuveni problem, ne znam da ste čuli, problem Hilbertovog hotela. Zamislite hotel koji ima beskonačno mnogo soba i potpuno je pun. I dođe gost na recepciju i pita je li ima soba, kaže ovo kako da ne. I pomeri onog iz prve u drugu sobu, drugog u treću, trećeg u četvrtu i ovog stavi u prvu. I to je okej. Beskonačno plus jedan je beskonačno. Tri plus jedan nije tri. I to su te razlike kvalitativne. Nešto što je potpuno nemoguće u konačnom svetu. Odjedan put postane moguće u svetu beskonačnog i mi to možemo bar intuitivno da shvatimo. Kvantna mehanika je izazvala veliki šok, čini mi se nekako najviše kod naučnika, što je i prirodno, jer oni su u toj materiji najdublje, ali u kvantnoj mehanici je nekako sve mogućno. I deterministički zakoni s jedne strane i slučajnost s druge. Da li
je mogućno da istovremeno postoji Einsteinova teorija relativiteta i kvantna mehanika? Einstein ima dve teorije. Ima specijalna teorija relativnosti i ona se lepo slaže. Postoji relativistička kvantna mehanika, ali njegova opšta teorija relativnosti koja je vezana za gravitaciju, to još uvek nije sasvim usklađeno sa kvantnom mehanikom. Biće sigurno jednog lepog dana, ali nemamo za sada adekvatnu teoriju kvantne gravitacije. Einstein sam nije uopšte mogao da se pomiri sa filozofijom kvantne mehanike, jer njegovi modeli su i dalje deterministički i on je uvek smatrao da nešto fali kvantnoj mehanici i da ono što nam se čini da zahteva verovatnoće, u stvari je samo rezultat našeg neznanja. Sad znamo da nije u pravu bio, jer su eksperimenti su sad decidirano pokazali da je priroda takva, da je neodređena i da nam neće uvek pokazati isto lice i da ako ponovimo eksperiment milion puta, vi ćete 30% puta videti jedno, 20% drugo, 50% treće i nema nikakvog obrazloženja zašto pod istim uslovima vidimo različite stvari. Sem da kažete da vam je priroda rešila tako da vam pokaže različite lice. A kako to? Ne znam. To ne zna niko. Mnogo toga u kvantnoj mehanici proizilazi iz matematičkih modela i posle toga su ti modeli eksperimentalno provereni i ispostavlja se da je to tako, ali niko ne zna zašto je to tako. To je kao da me pitate zašto su zakoni prirode takvi kakvi jesu. To nam je polazna tačka, to se ne objašnjava, to je aksiomatski. I ako pođete od zakona, onda možete da objasnite stvari tako što ćete ih svesti na zakone. Ali sami zakoni su to što jesu, pa je tako i ovo. Zašto je priroda takva? Pa zato što je takva, mislim. Nemam bolje objašnjenje. Na kvantnom računaru se radi, ne znam dokle se stiglo. Šta će oni koristiti i da li će koristiti uopšte čoveku, običnom čoveku? Itekako. Kvantni računari, time se sad bavim u zadnje vreme, oni neće oni za sve da budu idealni, ali za neke stvari će biti neuporedivo efikasniji. Moći će da urade neke stvari simultano koje se rade jednu pa jednu, mislim sada, u normalnim računarima. Moći će pre svega da rade enkripciju. Vi znate da je bezbednost mnogih kompjuterskih sistema vezana zato da ne možemo da razbijemo velike brojeve na njihove proste činjenice. Imate 6, recimo, razbijete na 2 puta 3. To su nedeljivi broj. Ako vam dam neki ogroman broj i tražim da ga razbijete, to je užasno teško, praktično nemoguće. I cela moderna enkripcija se zasniva na tome, a kvantni računari će to da urade za čas posle. Takva im je priroda. To je jako komplikovano opisati zašto je to tako, ali to je klasičan problem gde kvantni računari apsolutno imaju prednost i mogu da simuliraju neke stvari kao što je recimo ceo kosmos čak, zato što je paralelizacija enormna. Imate 300 čestica, to vam dozvoljava 2 na 300 mogućih kombinacija koje možete istovremeno. To je više nego što ima čestica u kosmosu po sa nekim procenama. To je 10 na 90 i neki. Znači, tamo da bi imali u običnom računaru dve mogućnosti, 0 ili 1, kad se te čestice zapletu, dobijete 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, znači 2 na kvadrat. Sa 3 dobijete 2 na treći i tako to raste eksponencijalno. I to je meni fascinantno, zato što će programiranje za 10-15 godina tražiti i matematiku i fiziku, što trenutno nije slučaj. I novog čoveka. Pa, ljude koji su spremni da to nauče, što nije uvek prijetno jer je teško, ali ima svoju lepotu. Da li je mogućno u budućnosti presretati ljudske misli? Ne znam šta da vam kažem na to, prvo zato što ne znamo šta su ljudske misli. Ono što sam čitao sugerira da ljudska svest ima prirodu informacije više nego materije. Materija je ono što realizuje te stvari, ali način kako je to organizovano, to je više pitanje informacije. E sad, da li te informacije mogu da se prenose ili ne, to niko ne zna. Ali ako jesu informacije, onda u principu ne bi isključio ni tu mogućnost. Jer kad ovo je kao da imate radiopredajnik i to su informacije koje postoje negde i nisu locirane samo na mestu gde su nastale, nego se prostiru, ako je to tačno, i za
ljudska razmišljanja, što zaista ne znam, moguće, ko će ga znati. Mislim, ali interesantna je ta nova ideja da je informacija starija od materije, jer informacija je nešto drugo, ona nije materija. U trenutku smrti vaš hemijski i fizički sastav je potpuno isti. Ništa se nije promenilo u trenutku pre i posle. Sem što nema više koordinacije među raznim sistemima u telu. E, to je stvar informacije i njenog protoka. Znači, u trenutku smrti prestaje protok informacije. I to je ono što, ja mislim, ako gledamo neku razliku između života i smrti, to je možda bolji kriterijum nego da gledate hemijske promjene. One se dese, ali kasnije. U prvom trenutku prestane koordinacija. Što je stvar protoka informacije među podsistemima u telu, pa i u mozgu, naravno. A gde odlazi ta informacija? Ne znam gde odlazi, ali informacija u principu ne nestaje. A gde odlazi ljudsko znanje? Pa ljudsko znanje je pitanje informacije, ako mene pitate. I šta se desi, recimo, ako imate radio predajnik i pustite neki signal i onda uništite taj predajnik. Ta informacija negde postoji. Treba neko možda da je skupi, ali ona ne bude uništena time što je onaj fizički deo koji je vezan bio za nju nestao. Kao i partija šah, mislim, to smo pričali pre ovog intervjua. Kad srušite figure, partija sama po sebi nastavlja da postoji. Možete igrati u glavi, možete sa novim figurama. Ona nije nestala, ali figure su nestale. Taj onaj materijalni deo. To nije isto. Da li postoji svest bez materije? Ako je zaista ta podela, i to možete zamisliti kao hardware i software. To su različite stvari. Mislim, softveru treba hardware da bi se realizovao, ali nije isto, niti podleže istim zakonima. Lično verujem da nije neophodan. Ali to su neka metafizička pitanja, to nema veze sa sadašnjim naučnim znanjima. Ali informacija je nešto što tek počinjemo da saznajemo i njene zakone. Ne znamo ih još, ali znamo da nije isto što i materija i ono čime se bavi klasična fizika. Da. Da li postoji neki univerzalni kreator koji pokreće poluge svega? To zavisi od toga da li ste religiozni ili niste. Ali postoji misterija. To je nešto gde ja mislim da mogu da se slože i ateisti i pripadnici svih vera. To je znači ono što je iza granica naših znanja. E sad, neko će da gleda na tu misteriju kao na nešto što je pozitivno i dobro i nama naklonjeno, i to je taj teistički pogled, a neko će da gleda na tu misteriju kao nešto što je neutralno i potpuno nezainteresovano za nas. To je ateistički pogled. Ali to je druga diskusija. Kakav je priroda te misterije? A da li postoji? Ja lično sam sklon da to poverujem, zato što kad pogledate kakvi su ti zakoni i ono što ste sami rekli i što je rekao Hawking, i to nije jedini slučaj da je to tako, ako bi se recimo masa protona i elektrona promenila na 30. decimali, taj odnos, opet ne bi bilo ničega. Zašto je to tako naštimovano i kako? Kad kažete da je nešto slučajno, to u stvari jedan elegantan način da priznate da nemate pojma. Jer slučajnost nije objašnjenje. Ali postoji slučajnost? Postoji utoliko što je to rezultat našeg neznanja. I mera, ako hoćete. I ono što, vrlo je teško da razlikujete nešto što je potpuno slučajno od nečeg što je uređeno, ali na način koji je teško uvideti. Recimo, imate nešto što je periodično, ali se ponavlja svakih trilion godina. I vi ćete to videti kao nešto sasvim slučajno, ali neko ko bi živeo 2 triliona godina bi video da je to periodično. I teško je to empirijski ustanoviti. Šta je slučajno, šta nije. Ali obično koristimo taj termin za stvari koje ne znamo i onda koristimo verovatnoće. A verovatnoće je u stvari odraz ljudskog neznanja. Laplace je svojevremeno rekao, kad ga je Napoleon pitao za jednu njegovu knjigu Gde je ovde Bog, on je rekao, nije mi potrebna ta pretpostavka, zato što kad bi znao sve početne uslove, znao bi sve o svemiru, to nije tačno, de facto. I to je taj stari deterministički pogled na svet koji više ne važi. Ako su dve čestice bile jednom u kontaktu,
pa dođe do njihovog razdvajanja, ili kako se to kaže, interagovale, dođe do razdvajanja, one zapravo te kontaktne gube bez obzira na koje se razdaljine nalazile. Da, to je, taj fenomen se zove kvantna zapletenost. I u stvari kvantni računari se zasnivaju na tome. A kako je to moguće? Einstein je smatrao da uopšte nije moguće. I do kraja života se trudio da to dokaže i njegov taj čuveni EPR paradoks. Je bio zamišljen da se pokaže kako je to kvantna mehanika daje besmislene rezultate. To je on zvao, sada moram da ga prevedem na srpski, spooky action at a distance, znači neka sablasno dejstvo na daljinu ili tako nekako, jer ti signali bi morali da se prenose brže nego svetlosti, praktično trenutno, i oni smatruju da je to apsurdno. Ispostavlja se da to zapravo postoji. I eksperimentalno je utvrđeno, ali kako i na koji način se to... Dajte nam neki primer. Pa kvantni računari se baziraju na tome, ali eksperiment koji su napravili je bio vezan za česticu koja se raspala na dve čestice i ta originalna čestica imala spin nula. Spin možete zamislite kao rotaciju u ovom pravcu ili u onom pravcu. I te dve čestice koje su se uputile na razne strane su imale neodređen spin. Znači, nijedna još nije odlučila koje će lice da vam pokaže, gore ili dole. I ako se one razdvoje i vi jednu izmerite posle izvesnog vremena i ona pokaže spin gore, ona druga automatski postaje spin dole istog trenutka, može biti u drugoj galaksiji u tom trenutku. Ne mogu da vam kažem kako se to desi, ali mogu da vam kažem da se desi, zato što je to eksperimentalno utvrđeno i to su toliko puta proveravali do sada da tu više nema nikakve dileme. Te čestice su bile 11 kilometara jedna od druge u nekom eksperimentu pre 10 godina. To može da se prenese i na ljude. Ljudi misleno mogu biti u kontaktu. Možda, ali zakoni kvantne mehanike vladaju u mikrosvetu. Onog trenutka kad pređete u makroskopski svet, to se sve usrednjava i to se gubi. Zato je teško napraviti kvantne računare. Vi morate da izolujete to od spoljnih uticaja da bi to opstalo. Ništa u našem svakodnevnom životu nema te osobine, zato što kad imate puno čestica, počinju da vladaju neki statistički zakoni. Kao kad gledate molekule gasa. Mislim, svaki se ponaša slučajno, ali gas kao celina ima pritisak, ima temperaturu, ima neke makroskopske osobine koje isplivaju kad ima puno čestica. A na nivou mikročestice potpuno je slučajno kretanje. Tako i kvantna mehanika u odnosu na klasične sisteme. Ima smisla samo kod mikrosistema. Drugi deo našeg razgovora odnosi se na nauku i umetnost i mnogi su mislili da se ove dve oblasti isključuju, a zapravo duboko su povezane i umetnici su bili ti koji su u brojnim slučajevima prvi dolazili do određenih istina, a naučnicima je pokatkad bilo potrebno i nekoliko vekova da bi to pretočili u zakon, u zakonsku formu. No pre toga, recite mi, gde je bila slika? Pre nego što je naslikana, to je pitanje ruskog mislioca Aleksandra Hercena. Nešto slično je pitao i Platon za matematiku i smatrao je da ona postoji u nekom svetu ideja i da je na nama da je pronađemo. Ja ne delim to mišljenje, mislim da ljudska kreativnost i u matematici stvara to. Nigde nije postojala dok je nismo stvorili, odnosno dok je slikar nije napravio to. Ono što povezuje, po mom mišljenju, nauku i umetnost je priroda kreativnosti. Kreativnost je ista i u nauci i umetnosti. Einstein je pošteno pričao o tome, govorio kako je njegova prednost u odnosu na druge naučnike, što ume vrlo lako da zapamti ono što mu ispliva iz podsvesti, da ga pokupi, pa da ga zamisli kao slike i na kraju tek da ga formuliše kao načine. I taj proces, kad pogledate, je vrlo sličan i u umetnosti. To ispliva nešto iz podsvesti. I s tom razlikom što umetnici ne analiziraju to preterano kao fizičari, nego jednostavno spontano ili naslikaju ili naprave kompoziciju. Ali šta je to što dolazi iz podsvesti i koji su mu koreni? Ja mislim da su koreni isti.
Jer i nauka, i matematika, i umetnost se interesuju za stvarnost i za prirodu te stvarnosti, ali to rade na različite načine. Ali francuski slikar impresionista Edouard Manet je prvi naslikao zakrivljeni prostor, pre nego što je to, mislim, Einstein dokazao. I ceo Pariz mu se smejao. Ili, kažu da se na slikama Boscha nalazi prednaučna kosmologija. Picasso je crtao predmete sa svih strana odjednom, taj tipični predstavnik kubizma. Kako su umetnici dolazili do određenih istina ili kako su to radili, a da nisu, da nauka još nije bila razvijena i da sve ovo nije otkrila? Ja mislim da dođe vreme kada je ljudski rod spreman za neka nova saznanja. I nauka tu obično nije prva, obično je prva intuicija. Jednostavno, Nemci imaju taj termin Zeitgeist. Došlo je vreme da nešto novo spoznamo i umetnici imaju manje ograničenja. Slobodniji su, rekao je Oppenheimer svojevremeno da su deca do 10. godine bolje opremljena da reše njegove najteže probleme u fizici nego on, jer razmišljaju slobodno. A obrazovni sistem vas na izvesan način sputava i tera vas da radite to na određeni način. Umetnici su u dobroj meri oslobođeni toga. I puste tu podsvest da radi šta god ona radi, to mi ne znamo kako funkcioniše i to ispliva. Jer neuronaučnici će vam reći da sve nove ideje dolaze iz podsvesti, a da onaj svesni deo mozga u stvari vrši jednu recenziju i zaključi ovo hoću, ovo neću, ali ne potiču ideje odatle, dolaze, samo se razrađuju. I umetnici su, ja mislim, mnogo manje ograničeni po tome šta će da prihvate, a šta neće od tih ideja. A šta je to što definiše čoveka? Neki će reći da nas ništa ne razlikuje, jer je samo 1% razlike u genomu, ali ako pogledate kroz nas, je svemir svesan samog sebe. To uopšte nije tako loše. Ne verujem da to važi za majmune i lavove i tako dalje. I onda smo sposobni da zamislimo neke stvari koje daleko prevazilaze naše iskustvo. Evo, beskonačno, sad smo pričali o tome. I takođe naš afinitet prema lepom i tendencija da kroz lepo tražimo istinu i to je prosto fascinantno do koje mere nam to uspeva, jer mnogo toga što je otkrila savremena nauka je otkrila zbog toga što smo imali, što nas je estetski privlačio određeni tip modela i ljudi su jednostavno krenuli tim putem i našli nešto što uopšte nisu očekivali, kao recimo crne rupe ili tako nešto. Ko bi tražio crne rupe kad ih je praktično nemoguće detektovati, ali su nam jednačine rekle da postoje i onda i kako da ih tražimo i stvarno smo ih našli. Ali te jednačine su opstale zbog toga što su estetski privlačne i bile i Einsteinu i drugima i to nas je... Kako to mislite, lepota jednačina? Paul Dirac, koji je bio jedan od vodećih fizičara 20. veka, je rekao jednom prilikom da je za jednačine važnije da budu lepe nego da se slažu sa eksperimentom, što je u tom trenutku zvučalo malo šokantno i dan danas. Ali šta je vam teo da kaže je da ako imate model koji je elegantan, koji je jednostavan, a opisuje mnogo fenomena, čak i ako se ne slaže sa eksperimentima, obično uz neku malu modifikaciju vodi ka istini. Jer vrlo često kad imate modele koji su idealizovani, morate malo da ih doterate da bi se eksperimentalno proverili i u tom doterivanju pravite neke dodatne pretpostavke koje mogu biti pogrešne. I zato je on govorio svojim studentima da se ne odriču modela samo zato što prvi eksperimenti nisu proradili, nego da tu negde i dalje leži istina i da je treba tražiti u modelima koji su elegantni i mnogo je i matematičara i fizičara isto to reklo. Zašto nas lepota vodi ka istini, to niko ne zna, to je metafizičko pitanje i ja to vrlo često koristim kada pričam o teologiji, jer teologija ima svoje objašnjenje za to koje može da vam se svidi ili ne, ali ga ima, nauka nema. Nauka samo koristi to, jer u tim apstraktnim disciplinama kao što je kvantna mehanika ili teorija struna, vi nemate neke kriterijume da birate između različitih modela, nema intuitivno, ništa nije intuitivno. I obično biramo ono što je najelegantnije. I pokazalo se da je to često pravi put, ali zašto? Jer estetika je subjektivna, a
fizika je objektivna, bar tako kažu. Idemo sada zajedno u antičko vreme. Pitagorejci su imali matematičko-estetičku viziju sveta. Sve stvari postoje jer su uređene, a uređene su jer se na njima primenjuju matematički zakoni koji su uslov lepote i egzistencije. Da li ova teorija je validna i u današnje vreme, eto 2500 godina kasnije? Nisam neki veliki ljubitelj tog načina razmišljanja, jer mislim da su previše stavljali naglasak na brojeve, ali da nam je matematika pomogla da shvatimo stvarnost, apsolutno da. Pre bih rekao da je Platon bio u pravu sa svojim simetrijama, jer mi i dan danas koristimo u modernoj fizici simetriju kao način da neke stvari objasnimo. Samo što nisu više geometrijske, nego su apstraktne matematičke simetrije, gde vi možete da transformišete elektron u neku drugu česticu matematičkim putem, znači sasvim apstraktno. I iz toga izlaze one teorije objedinjenja i tako dalje. Tako da to još uvijek živi. I Grci su imali dobre intuicije za mnoge stvari, ali Pitagorejci su malo preterali. Oni su otkrili iracionalne brojeve, mada su se kleli u razlomke sve vreme. I koren iz dva je bio posljednja stvar što su želili da otkriju, ali su je otkrili svejedno. Taj mistični broj fi i zlatni presek postoje svuda oko nas. Običan čovjek to ne mora da zna, ali stane i divi se obično lepoti prirode, jer to je svuda oko nas u prirodi. Stari Grci su poznavali pravila zlatnog preseka i koristili su to pri izgradnji hramova, najčešće se pominje Partenon, ali i pri vajanju skulptura, Laokon, Nika Samotračka, Basač diska, Polan Belvederski. To su sve remek dela istorije umetnosti. I kada čovjek stane ispred njih, on osjeti jednu harmoniju, a za stare Grke harmonija je bila lepota. I čini mi se u osnovi svega toga je nauka i matematika. Jer odakle taj broj fi? Ne bih rekao da je matematika u osnovi svega. Ja potpuno ravnopravno tretiram umetnost i matematiku. Mislim da vrednost broja fi za nas, estetska vrednost, proizilazi iz toga što se taj broj pojavljuje u prirodi, u mnogim situacijama, i naši su davni preci razvili verovatno svoje estetske preferencije na osnovu toga šta su videli oko sebe. Iz istog razloga volimo fraktale, jer recimo oblaci, šume, lišće, sve su to fraktalne geometrijske strukture i u svakoj civilizaciji se ceni. Iz istog razloga kao i broj fi, zato što smo tempirani da nam se dopada ono što smo naučili da vidimo oko sebe, makar podsvesno, tako i taj broj. Ali je on interesantan broj i matematički, jer zaista se pojavlja na mestima gde ga ne očekujete. A koliko je tu intuicija imala ulogu kod umetnika sada uopšte, kada su dolazili do određenih rešenja, ne znajući prirodne zakone i naučne? Sasvim sigurno da je to ključni faktor. I vi danas imate u arhitekturi, otkrili su da ako napravite grupu zgrada koja ima određenu fraktalnu dimenziju, i ako se ta fraktalna dimenzija uklapa u fraktalne dimenzije okoline, onda to nama izgleda lepo. Ali to su znali ljudi pre 10.000 godina intuitivno. Jednostavno su ga pravili tako, onako, bez razmišljanja. Sada možemo da to uradimo preciznije. Celokupna renesansa, zapravo slikarstvo renesanse, zasnovano je na matematici. Piero della Francesca je napisao tri knjige iz matematike. Dürer također je napisao nekoliko knjiga iz matematike, da ne pominjemo Leonarda da Vincija. Dürer je posebno bio zainteresovan za projekciju i smatrao je da se nalazi u prirodi i ko može da naslika prirodu, ovladao je tom projekcijom. Znači, potpuno je bio okupiran matematikom, geometrijom također. Renesansa je bila posebno vreme za kojim ja jako žalim, ali ti ljudi su znali dovoljno o drugim stvarima da ih povežu. Slikari kasnije, u 19. veku, nije ih ni zanimala matematika, niti im je trebala. Da, ali ja sam vam pomenula francuskog impresionistu Edouarda Manet, koji slika zakrivljeni prostor pre nego što je to valjda Einstein, jel tako, uradio. Kako? I svi su mu se u Parizu smejali, znači. Da, da. I kubisti su uradili sličnu stvar kad su prikazivali isti predmet istovremeno iz različitih uglova.
kada pogledate šta vam kaže teorija relativnosti, ako se ljudi kreću različitim brzinama, oni će videti istu stvar drugačije. I sve se to događa simultano. I to vam je kao slomljeno ogledalo iz kojeg vidite parčići i možete da dedukujete da iza toga leži celina. E, to je ta intuicija koju su prvo imali slikari, a posle se pojavila i u fizici. Ali ono što je fascinantno je da je zapravo fiziku ne možete izmisliti. Priroda je takva. I ne znam koliko znate za Jacksona Pollocka i njegove slike. Pollock je, vi znate da je on bacao vodu. Da. Neko se naravno setio da pomogu ja da bacam boju i što ja ne bi napravio falsifikat Pollockov. I našao se jedan matematičar koji je počeo da proučava fraktalnu dimenziju Pollockovih slika i zaključio da one jesu fraktali. A da ove što je bacao slučajno boju nije imao nikakvu matematičku strukturu. Ali u Pollockovo vreme niko nije znao za fraktale i pokazalo se da se fraktalna dimenzija njegovih slika promenila kad je on otišao iz Njujorka u severni, iz grada Njujorka u severni deo države i da se slaže sa fraktalnim dimenzijama šuma. Znači, podsvesno je on možda osetio promenu svoje okoline i pošto je on imao jedan mali ritual kako je on bacao tu boju, jedan mali ples, da se kroz to napravila ta forma koja ima neku strukturu koju on uopšte nije bio svesan. Jer je on umro jedno 10-15 godina pre nego što su se fraktali uopšte pojavili kao koncept u matematici. Ali njegove slike nisu slučajne. I imaju kao potpis njegov fraktalna dimenzija koja je karakteristična za Jacksona Pollocka. Kažu da prirodni zakoni postoje sami po sebi i za sebe i čovjek ih otkriva da bi zapravo olakšao sebi svoj život, ali oni ne zavise od čoveka. A s druge strane, umetnost se oslanja na čoveka i ne može bez čoveka. To je tačno, ali mislim da je poriv isti. Jer nismo mi otkrili zakone prirode, bar onako kakve ih znamo, iz radoznalosti. I majmuni su radoznali, ali stanu na jednom mestu, a mi nestajemo. I imamo potrebu. Imao sam jednog prijatelja koji je teolog u Americi koji je rekao kako smo mi nasledili. Zamislite da ste nasledili božanstven vrt u kojem živite, ali ipak malo doprinosite tako što čeprkate po njemu i nešto zasadite. Da je naša uloga da budemo ko-stvaraoci i da se u tome, da u tome leži veličina čoveka. Da taj stvaralački instinkt i to što smo danas u stanju, ne samo da spoznamo kosmos, nego pomalo i da to prinesemo. E tu umetnost igra veliku ulogu i jeste da se ona manifestuje kroz ljude, ali manifestuje isti poriv. Poriv da budemo stvaraoci i da nešto kreiramo. I to je tačno i u fizici, i u matematici, i u umetnosti. I to je ono što nas, ja mislim, definiše više nego bilo šta drugo i razdvaja od ostatka života. Poriv za stvaranjem. Da. I poriv za rušenjem. Nažalost i to, ali to je stvar izbora. I u nekom idealnom svetu, ako bi evolucija išla tim putem, možda bi taj nagon za rušenje, nisam uveren kako stvari stoje da je to tako, ali bi bilo lepo kada bi išli u tom drugom pravcu. I taj nagon po meni nije neophodan. Da. Nagon za stvaranjem jeste. Jeste. Koliko čovek danas zna o univerzumu? Sve kad se saberu sve nauke, i kvantna mehanika, i fizika, i matematika, i astronomija, i astrofizika? Pa sasvim sigurno ne previše. Ja dajem studentima moju analogiju sa brojanjem. Vi brojite i možete ne beskonačno da brojite, ali sve ono što je između celih brojeva promašite. Tako i sa znanjem. Mislim, mi imamo tako puno toga, čak i nema granice koliko toga možemo saznati, ali to je samo jedno malecko parče onoga što jeste. I ne treba imati tu ambiciju uopšte, mislim. Zašto? Da li biste voljeli da znate apsolutno sve o svemu? Ne, naravno. Pa, naravno. I to ne bi bilo dobro. Srećom nije ni moguće, ali ljudi su imali tu tendenciju u vekovima. Fizičari su se kleli u Njutnovu mehaniku koja je tvrdila da je sve deterministički i da mi samo nemamo dovoljno informacija, ali to ide potpuno nasuprot naše potrebe za slobodom. Mi ne bi bilo slobode, onda sve bi bilo determinisano, samo što mi to ne bi znali. Ovo je mnogo bolje, kada znate da je priroda otvorena i da mi možemo da doprinesemo nešto zbog toga što je to tako. Čak je i haos dobar.
ja, kako ne, ja predajem teoriju haosa, ja sam vrlo nastrojen ka tome, ali u stvari ako pogledate, iz haosa proizilaze nove forme. Jer on nije nered, to je mešavina reda i nereda. Haos ima vrlo precizne načine u kojima sve znate, ali se ne da predvideti ishod do kraja. To se zove deterministički haos. Da ne ulazimo dalje u to. Da, a da li je čovek svestan da je njegovo znanje ograničeno i da ima granicu preko koje ne može da pređe? Oni pametniji jesu, a oni koji nisu, ti vode ratove oko toga jer neće da promene svoje mišljenje ni pod kojim uslovima. Ono što sam ja čitao me navodi na zaključak da su ovi veliki naučnici najmanje imali problem sa tim. Einstein je bio vrlo svesan svega što ne zna i nije mu to smetalo. Naprotiv, ti ljudi koji su najdalje otišli su bili najotvoreni prema tome, ali problem je uvek sa mediokritetima koji to plaši. Sad on treba da se pomeri iz onoga što je radio 20 godina i nauči nešto novo zato što je stvarnost takva. On će radije da pobija stvarnost nego da nauči nešto novo. Mislim, ratovi se vode zbog toga što ljudi neće da nauče nešto novo i promene mišljenje. Doći će vrlo brzo veštačka inteligencija, vrlo je bitno ko će da je napravi. Pogledajte šta se desilo s ovim, recimo, socijalnim, kako to na srpskom kaže, društvenim medijima, social media. To je urađeno za pare. Niko nije osmislio koje su posledice toga, do koje mere će to da bude, do koje mere će to da naruši način života, mislim, da ljudi promene način kako komuniciraju i tako dalje. To niko nije razmišljao o tome unapred. Ako biste imali naučnike, inženjere koji malo osmisle posledice toga šta rade, to bi bilo mnogo bolje. Jer veštačka inteligencija će, kad dođe, to će biti bolno, zato što će mnogi poslovi da postanu nepotrebni. I treba onda naći neki kontekst u kojem je to dobra stvar. Ne može biti dobra za onog koji je izgubio posao. Znači, a za koga je dobra onda? Za one koji će da zarade od toga. Kao i svi napreci. Ako vi pogledate gde je tehnologija došla u zadnjih 50 godina, mi bi trebalo da radimo 3 dana nedeljno. Jer je naša produktivnost danas neuporedivo veća nego što je bila, recimo, 950. godine. E sad, ko je pokupio tu razliku? Niste ni vi, ni ja. Nisam neki političar, ali mislim da ako bi se to malo bolje raspodelilo, onda bi to sve išlo ka nekoj dobrobiti čovečanstva, a ne u pojedinačnoj. Ali čovek radi protiv sebe na ovaj način? Nikakvo znanje nije loše, po mom mišljenju. Pa ni ovo. Jer to će biti kao i sa kompjuterima, to će nam pomoći. Recimo, pogledajte kako lekari daju dijagnoze. Oni to daju na osnovu mnogih slučajeva koje su videli. Sad, veštačka inteligencija može videti daleko više tih kombinacija i prepoznati simptome. Ali svejedno ne bih volao da me tako nešto leči. Mislim, bolje je da vi vidite šta je sve moguće, ali da ipak imate lekara koji će da malo s vama popriča. Tako da će to biti jedno pomagalo kao što je kompjuter. Ali neće zameniti našu inteligenciju. To duboko verujem, jer ljudska inteligencija nije samo formalno razmišljanje. Ona je istovremeno i vezana za emocije i za podsvest i za logiku. Sva tri istovremeno. I to nije moje mišljenje, tako to kažu neuronaučnici. Da, i tu su emocije najvažnije. Ne bih rekao su najvažnije, ali su faktor. Radili su eksperimente s nekim ljudima koji su imali povrede mozga i konkretno ona veza između centra za emocije i racionalno razmišljenje je bila narušena. I ti ljudi su razmišljali potpuno logično i stalno su donosili pogrešne odluke. Jer su optimizirali, ali nisu imali kontekst. Jer emocije vam kažu šta da optimizirate, a onda logika to uradi. A ako to uradite bez emocija, onda radite to naslepo i uglavnom ćete grešiti. A podsvest je važna zato što odatle dolaze ideje i zato što barata sa mnogo većim brojem parametara, to su eksperimentalno ustanovili. Vi možete, recimo, kad svesno razmišljate, najviše 2-3 parametra da ukomponujete. Podsvest može mnogo više, ali uopšte nemamo predstavu kako to radi. Veštačka inteligencija i sve što je vezano za kompjutere traži algoritam. A pošto nemamo pravila za podsvest i pravila za emocije, to nikad neće biti deo toga. I bit će onaj logički deo i tu će veštačka inteligencija biti jako dobra, ali neće zameniti ove druge aktivnosti.
Nikada, po mom mišljenju. Bar se nadam, ako pogrešim, morat ću to da progutam, ali sumnjam da će to da se desi. Hvala vam na razgovoru. Bilo mi je zadovoljstvo.